Redovna publika Centra za kulturu Lazarevac navikla je da uživa u sadržajnom i raznolikom programu ove ustanove kulture, a kako je manifestacija Kulturno leto uspešno realizovana i beleži veliku posvećenost, zaposleni očekuju da će i tokom septembra meseca ugoditi i zadovoljiti sve ukuse publike. Meni je ovo prva godina, prvo Kulturno leto i nismo ništa posebno menjali. Znači, zadržali smo tu neku proverenu formulu da to bude ovako šareno, kolažno. Naravno, bacili smo akcenat na pozorišta, dečija, jer su klijenci zaista naša najvernija publika, a i najdraža u svakom slučaju. Malo smo, što se tiče koncerata, bilo je lazarevački bendo, ali je bilo i bendova koji su van, znači, grada. Mislim da su bili dosta dobro, dosta kvalitetni, ono što sam oslušao. I naravno, ovi filmovi u saradnji sa Francuskim filmskim centrom, znači, oni su bez govora kvalitetnije sad. Bilo je od predstave do predstave posetak, takva kakva je bila, ali mislim da je bilo uspešno. Mislim, oni su davali u svakom slučaju na kvalitetu programa. Publika će 12. septembra moći da uživa u dva događaja. Od 18 časova u Modernoj galeriji na programu je promocija knjige Treba vremena da postaneš mlad, zbirka kolumni Velje Pavlovića, koju je pisao pretežno tokom 2017. godine. Od 20 časova na sceni centra biće održan baletski gala koncert Zvezda Konstantina Kostjukova. U programu su delovi iz predstava Labudovo jezero, Don Kihot, Krc Koraščić, Bajadera, Žizela uspavana lepotica i druge. Program otvaraju polaznice baletskog studija Srna. U Modernoj galeriji imamo jednu jako lepu tribinu, promociju knjige Velje Pavlovića, nažalost pokojnog, znači on je poznati naš novinar i voditelj. Njegove kultne emisije na Studiju B su poznate, Duhovnici, znači Nivo 23. Promocija njegove knjige Treba vremena da postaneš mlad, tako se zove, znači, ali ono što bi jako interesantno bilo za sve naše građane jesu gosti koji će doći da budu na toj tribini, to je Zoran Kostić Cane, znači frontman grupe Party Breakers i naš poznati novinar Petar Janjetović. Tako da bi ja sve pozvao da posete tu tribinu, ona će se desiti, znači, 12. septembra u 18 časova. Kad se završi tribina, onda svi preko puta imamo baletsko veče, gostovanje trupe Konstantina Kostjukova, tako da svi su, mislim, čuli za njega. Tako da je velika čast da će on gostovati to već kod nas, u našem centru, u našem gradu. Dugogodišnji izvođač hitova, muzičar Dejan Cukić, 21. septembra donosi svoj autentičan zvuk u Lazarevac. Očekujemo nezaboravne pesme i trenutke na bini koje će publika sigurno pamtiti, kaže Aleksandar Arsenović, direktor Centra za kulturu, i poziva publiku da ne propusti ovaj muzički događaj. Razgovaram sa prijateljima, on je jedan od mojih omiljenih muzičara, još dok je bio u Instruktorima. I sada, kada radi sam, u stvari sa svojim bendom, isto ima mnogo dobru muziku, mnogo dobre stvari i znam da je izuzetno kvalitetan muzičar i pevač. Tako da, eto, to je bila neka moja želja da ga dovedemo, pa vidjet ćemo kakva će posvećenost da bude. Mi smo namerno malo ispustili cenu karata da bi to bilo, da bi popularizovali. Stvarno bi ovom prilikom pozvao, znači, Lazarevčane da u što većem broju dođu, jer sam siguran da će biti dobar koncert. To je što se tiče Cukića. Arsenović je pohvalio i repertoar Prvog prigradskog pozorišta Puls teatra i napomenuo da pored predstava koje će oni igrati na matičnoj sceni, 5. oktobra gostuje Atelje 212 sa predstavom Sin. Mi imamo ovde kod nas naše prigradsko pozorište Puls, koje pravi zaista po meni sjajne predstave. I ja sam, moram priznati, pre smatrao da su pozorište predstave samo pozorište Beogradsko-dramskog Atelja 212 i drugih eminentnih beogradskih pozorišta, međutim nije to tako. I naš Puls pravi lepe predstave. A što se tiče ovih predstava, kako mi to kažemo, jakih predstava po navodnicama, imamo u planu, već je ugovorena, ja mislim, predstava 5. oktobra, to je, ja mislim, predstava Atelja 212, ako se ne varam, Sin, sa Svetozarom Cvetkovićem. On je glavni glumac, tako da mislim da će se jako dopasti to našoj publici. Inače se mi trudimo da dovodimo, znači, te jake predstave, ali svi treba da znaju da su one jako, jako skupe, tako da jednomesečno je, ja mislim, dovoljno.
Centar za kulturu Lazarevac također je pripremio bogat i raznolik filmski program za sve ljubitelje sedme umetnosti. Sadržajan izbor filmova će biti prikazan tokom cijele nedelje, obećavajući filmske trenutke za sve ukuse, a u oktobru nas očekuju i dva domaća filmska ostvarenja. Sve što čuju da će biti premijere u Beogradu, to mogu da budu sigurni da će, ako ne istog dana, onda barem sutradan ili preko sutra biti u Lazarevcu. Ja ono što u čemu se radujem, mislim, naša publika jako voli domaće filmove. Tako da sam video da nam u oktobru stižu Čuvari formule, Dragana Bjelogrlića, dugo očekivani filmi, Heroji Halijarda, Radoša Bajića. Mi ćemo da se potrudimo, ne znam da ćemo uspjeti, ali ćemo da se potrudimo da i dovedemo nekog od protagonista, znači od glumaca ili režisera, odnosno reditelja tih filmova, da se poklone publici, što smo praktikovali u prethodnom periodu sa domaćim filmovima. Direktor Centra za kulturu Lazarevac pozvao je sve ljubitelje kulture da ne propuste ove događaje u septembru i uživaju u muzici, pozorištu i filmu u ovoj ustanovi kulture.